da gledalci su ushićeni u naredna 24 časa. Biće žestoka borba, biće Viktorija Maca divna i još jedan... Tako je. Ukućanin koga je publika izabrala. Zamolit ću sledeće takmičare da ustanu. To su... Milica. Žiža. Pasa. I... Nikola. Koji... Prvi takmičar koji može da sedne jeste... Žiža. Hvala. Molim. Izglasan je. Tasa. Tasa divna, Viktorija i Maca, do ovog trenutka prva linija za glasanje.